Kanal Kruna VD vam prikazuje. Upoznajte kalibrahou. Prelepa kalibrahoa, poznata i pod nadimkom milion zvončića, zapravo uopšte nije u srodstvu sa petunijama na koje neverovatno liče. Mada ih zbog izuzetne sličnosti s petunijama nazivaju i mini petunija. Kalibrahoa ima veliki broj hibrida, pa je mogućnost njenog kombinovanja beskrajna. Gaji se kao jednogodišnja biljka i u svaki prostor unosi boju od proleća do kasne jeseni. Dobar je izbor za žardinjere i viseće korpe, kao i za ukrasne posude na prozorima, balkonima i terasama. Kalibrahoa se sadi od aprila do juna u viseće saksije ili korpe i žardinjere, u treset za presađivanje za petunije. Odgovara joj sunčano mesto. Da bi se podstaklo grananje i kalibrahoa izgledala punije i bogatije, pri sađenju je treba malo podrezati oštrim makazama. Kalibrahou treba zalivati skoro svakog dana u toku leta, jako rano ujutru ili uveče, zato što će uvenuti ako se zaliva po velikim vrućinama. Ako je u saksiji, ne zalivajte je dok se zemlja pri vrhu ne osuši. Njeno korenje ne treba da bude potpuno u vodi, jer će to izazvati truljenje i bolesti korena. Nakon sađenja kalibrahoe u saksiju, treba pričekati sa prihranjivanjem dok se malo prilagodi i razvije, a zatim u početku je prihranjivati jednom nedeljno, a kasnije i 2 puta. Preporučuje se da se prilikom svakog zalivanja vodi doda niska koncentracija tečnog đubriva. Treba imati u vidu da je preosetljiva i na visoku i na nisku pH vrednost, a u slučaju povišene ili snižene pH vrednosti upotrebite helirano organsko gvožđe. Sitnije su od surfinija, ali zato sa mnogo više cvetova, kalibrahoe su idealne za cvetne lopte u visećim korpama. Najpoznatiji varijetet kalibrahoe je kriška limuna, jedan od najlepših hibrida ovog cveta. Njegove latice su boje limuna, a odvojene su belim tračicama, zbog čega žuti delovi dobijaju izgled krišaka limuna. Prelepa slika zbog koje se ljubitelji uvek raduju kad procveta milion ovih žutih zvončića. Zbog svoje jednostavnosti i palete najrazličitijih boja u kojima se ova biljka može pronaći, ona je idealan ukras ukoliko je vašem domu potreban nežan i suptilan ukras. Kalibrahoa se često može pronaći u obliku danas izuzetno popularnih cvetnih lopti u visećim korpama, što može biti odličan način da dekorišete trem. Uz to ona ima veliki broj hibrida, pa je broj mogućnosti kombinovanja kalibrahoe beskrajan. Pri sađenju kalibrahoe poželjno je malo podrezati, jer će podstaći grananje, zbog čega će biljka izgledati bogatija i punija. Pošto imaju veoma dekorativne cvetiće koji mogu da budu i dvobojni, kalibrahoa često visi iz visećih saksija poput lopte. Međutim, najlepša je kada se kombinuje nekoliko različitih boja. U mnogim rasadnicima već pripreme kombinaciju, ali ukoliko se prodaje samo rasad, treba spojiti nekoliko boja poput žute, ljubičaste i crvene. Lepo izgledaju kombinacije bele, crvene i plave, ali i narandžasta sa crvenom. Pored petunija može se kombinovati sa vrbenom, dijašijom, puzavicama, lobelijom, pa i ukrasnom travom. Jedan od zanimljivijih varijeteta je magenta, koja ima vatrene cvetove, a potpuno različita je od nežne kriške limuna, čije su žute latice odvojene belim tračicama.
Kalibrahoe ne treba mešati ni sa surfinijama, jer su od njih sitnije, a imaju daleko više cvetova. Idealne su za viseće korpe i kombinovanje sa drugim cvetnicama većih latica, jer imaju plitak koren i sitne cvetove. Pri kupovini rasada obratite pažnju da je biljka mlada i da joj je stabljika sveža i zelena. Nakon kupovine biljke, pošto ste je posadili, potrebno je samo otkinuti vrhove grančica, odnosno zadnja 2 listića na grani. Isti postupak ponoviti za 2-3 nedelje. Osim redovnog i svakodnevnog zalivanja ujutru, biljku treba redovno i prihranjivati. Najbolje je odpočeti 15 dana posle presađivanja. Važno je da se jednom u 10 dana doda tečno gvožđe. Nedostatak gvožđa manifestuje se žutilom listova i odsustvom cvetanja. Ako vam se dopao video i bio vam od koristi, molim vas zapratite moj kanal Kruna VD. Hvala vam na ukazanom poverenju.